Evo, našla sam svoju kuću na ovom ogromnom kamenu. Ja ovo zovem kameno brdo. Padala je kiša, a nije čak ni bilo tamnih oblaka. Znači ne mogu da poverujem. Bili su na drugoj strani, samo ih ja nisam videla. Bio je pravi pljusak. U mojoj kući ima kada, ali šta će mi? Pljuvani, fuj. Kad bi ovo izbacila. Mogu da se vratim kući da uzmem kripu da počistim. Jao, da. Znači da sam odustala ako se vratim. Ali ostavit ću ovaj dan mokar. Idem ja sad malo napolje. Sad ću samo da vidim nešto. Na ovom telefonu piše da je blizu čarobno jezero. Wow. I da je tu voda uvek čista. Morat ću to da istražim. Niko ne zna zašto. Ups. I evo ga. Čarobno jezero. Baš puno duva. Bolje da požurim. Wow, kako je čisto. Mnogo je čisto, a znam i zašto. Ako se bolje pogleda, u njemu nema riba ni drugih živih bića. I ima pravilo da je zabranjeno da polinji ulaze tu. I zato se voda ne muti i ona je toliko čista. Samo ću da pokupim malo. Eto tako. Otkrila sam zašto je to magično jezero, toliko magično. Sada nađem hranu. Jabuke! Ups, izgleda da ih nema. Uvek mogu da jedem travu. Kakva je ovo trava? Dobro. Ovo nije za jelo. Šta je ovo? Znam da nije otrovno. Fuj! Ovo nikad nisam jela. Ne nameram. Ovo mi se ne sviđa, ali nije tako fuj. Gde je ovdje normalna trava? Eno je! Gde? Činilo mi se. Evo je, ali ogromna je. Nije to trava koju volim. Ne. Već je počela da pada sitna kiša. A ja još nisam našla hranu. Normalna trava. Konačno! Samo ću malo da uberem. Ima i sena. Kiša mala, ali sam bar na vrijeme došla kući. Čekaj malo. Treba da pošaljem neke slike. Jer da u kući onako pada kiša. Sutra ću jedno napolju.